U Srbiji je 25% ljudi gojazno. Što se tiče Vojvodine, ovaj procenat je sigurno i veći. Vojvodina je poznata po tome da se ovde jede visokokalorična hrana, jaka, začinjena, a to je opevano u mnogim pesmama. Jedna od njih je našeg poznatog kantautora Đoke Balaševića, ali se nekad dobro jelo baš. Jede se još i uvek, a da li je to samo estetski ili je i zdravstveni problem, mi smo došli da pitamo stručnjaka. Gojaznost je prvenstveno zdravstveni problem. Estetiku bi ja stavio tu u drugi plan, iako estetika nije nešto ni malo beznačajna za ljudsku vrstu, ali kad pričamo o gojaznosti, onda prvenstveno pričamo o posljedicama do kojih gojaznost dovodi. Te posledice su, da kažem, raznorodne. Od pojave dijabeta, koji je najčešći kod gojaznih ljudi, i to u ranom, da kažem, u ranim godinama, koje većina njih ne bi imala da nema pojave prekomerne težine, onda oboljenja lokomotornog sistema i naročito, što je za našu regiju naročito karakteristično, oboljenje kardiovaskularnog sistema, koju će, da kažem, bolest ko imati, zavisi od tipa gojaznosti, kojih ima više vrsta, ali principijalno niko ne može da prođe bez zdravstvenih problema. Da li ima više gojaznih muškaraca ili ima više gojaznih žena? Kod nas ne postoji u Sremu statistika, mislim da se tu negde krećemo pola-pola, da je kod nas kult hrane jako izražen i da je globalno postajemo gojazna nacija. To nije problem koji se dešava samo u našoj zemlji, u našoj regiji, nego se dešava u celom svetu. Možda kod nas još, da kažem, taj junkie food nije toliko izražen, nego principijalno naša regija ima svoje karakteristike u ishrani i bez nekih ozbiljnih nacionalnih programa mislim da mi ne možemo nikako isplivati iz tog problema. Da li je gojaznost posljedica prekomernog unošenja hrane ili je to posljedica hormonskog poremećaja? Dve su, da kažem, najvažnije karike u lancu, ako izuzmemo neke bolesti, uglavnom endokrinog porekla, a to su prekomerno unošenje, zavisnost o hrani, već počinje o tome da se priča o zavisnosti o hrani, o zavisnosti o slatkom obroku, koja je jednaka sa heroinskom zavisnošću, čak je unošenje slatke hrane postalo 6 puta brže se stvara navika nego kod heroinske zavisnosti. Što znači da nije tako lako ni prestati da se uzima. Kad je gojaznost u pitanju, dokle da se bavimo samo lečenjem, a kad da se javimo stručnjaku? Najčešće pacijenti počnu sa samo lečenjem, a to ima onaj uobičajeni hip-hop efekat koji ide dole pa gore, ne zna se da li je brže ono dole ili ono gore. Dakle, pacijenti pokušavaju, ali globalno ozbiljna gojaznost, osim u retkim slučajevima, se ne rešava bez pomoći čitavog tima, da kažem, doktora i profesionalaca koji se bave sa od toga da takvi pacijenti moraju prvo da budu uključeni u endokrino ispitivanje, dakle da se provjeri da li gojaznost nije posljedica neke od endokrinoloških bolesti, zatim obavezna obrada psihijatra i psihologa, dijabetolog, to je dijetetičar, i na kraju dolazi hirurgija. Znači, hirurgija je zadnja karika u lancu, kada iscrpimo sve mogućnosti, kada pokušamo da lekovima i promjenama navika u ishrani i u kretanju, znači to su dva, da kažem, ključna faktora. Reću samo za primjer da, na primjer, jedan jafa keks, unošen jedan onaj keksić, unošen godinu dana, svaki dan po jedan, imate prirast u težini, da kažem tako, 2 kilograma. Na koji način se gojaznost može hiruški lečiti? U svetu postoje razne varijacije na tu temu, ali uglavnom se svelo na nekoliko operacija. Uglavnom se rade laparoskopske operacije. Postoji neke gastroenterološki, da kažem, postupci sa ubacivanjem nekih masa u želudac koje stvaraju osjećaj sitosti, ali isto tako imaju za posljedicu kod mnogih pacijenata i stvaranje mučnine zbog stalnog prisustva, da kažem, neke specijalne kugle u stomaku, raznih elektrostimulacija koje stimulišu, da kažem, želudac da ne daje osjećaj sitosti, pa do onoga što je po meni najlogičnije, a to je skraćivanje, to jest smanjivanje volumena želuca i razne diverzione operacije, to jest bypass operacije kojima mi utičemo prvo na proces varenja hrane, a drugo na proces apsorpcije hrane. Dakle, mi praktično na veštački način pravimo od velikog želuca mali želudac, a onda kod nekih pacijenata, kod kojih čak ni to ne može da pomogne, deriviramo i isključujemo deo tankog creva i na taj način stvaramo malapsorpcijan sindrom, to je sindrom u kome ne dolazi do apsorpcije hrane u krv, nego hrana prođe kroz creva da se ne apsorbuje. Gde ljudi mogu da dođu i kome da se obrate za pomoć kad su u pitanju hiruške intervencije? Mi ovde u Šidu imamo kompletan tim koji se može baviti pripremom pacijenta. Što se tiče operacije, ja sam stalni konsultant u MediGroup, tako da MediGroup je jedna izuzetno opremljena i što se tiče operacija za gojazne osobe i što se tiče svih ostalih, da kažem, nivoa i vrste lečenja, tako da to je jedna institucija koja, da kažem tako, ozbiljnim pacijentima, a ozbiljni su pacijenti za koje su potrebni posebni kreveti koji mogu da izdrže 300 kila i preko 300 kila, ozbiljni operacioni stolovi koji isto mogu da nose toliki teret i sve ozbiljno je oko tih pacijenata dok se ne otpuste kući, tako da pacijenti za sada u tom smislu mogu samo da me nađe tamo. Doktore, hvala vam na razgovor. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Tatjana Pejić.